ja ću prvo zamoliti za malo tišine i zamolit ću sve one koji su stali sa strane da se pomere što više do kraja. Nažalost, izgleda da nam je škola postala tesna, tražit ćemo novu zgradu. Tako je, aplauz. Veliku salu jednu. Drago mi je da je tako i drago mi je da su se posle dužeg vremena okupili u ovolikom broju i đaci i roditelji i nastavnici u školi. Jedan aplauz za sve one koji su u ovoj godini i prethodnih godina dok se nismo viđali postigli velike uspehe u školi na takmičenju i novoj školi. S obzirom da nisu sva takmičenja završena još uvek, ostajemo dužnici da organizujemo neki koktel ili kako god to nazvali druženje za one koji su u ovoj školskoj godini prezentovali školu širom grada, a Boga mi i Srbije. Da ne držim sad preveliki govor jer je ovde već postala gužva i da svi uživamo u programu koji su spremili naši đaci, ja bih zamolila samo za maksimalnu pažnju i podršku onima koji su učesnici programa. Posmatrajte da, molim za malo pažnje, da oni koji sada su spremili program, da je to priredba koja je spremljena posle dužeg vremena i da sigurno ima dosta treme. Mi smo tu da ih podržimo, da oni to što bolje prikažu, a mi da se radujemo onome što će prikazati. Hvala vam veliko, srećan dan škole, želim se. I svaki div je plako i sve je tako. Kad sam ja bio veliki, mogao sam celu ulicu da istučem. Mogao sam sa kuće krov da skinem. Mogao sam svakog kera za uho da povučem. Mogao sam slona za surmo da uštinem. A možda i dva slone da uštinem. Kad sam ja bio veliki, niko nije smeo da me po mleko šaje. Kad sam ja bio veliki, kad sam ja bio veliki, ne znam, daj. Deco, ove godine imamo novu učenika. Sada da vidimo deče šta je. Mi se njavaramo.
sedi niko. Pa ne sedi, ali. Onda je u redu. Od sada ćeš tu sedati. I upamti. Nema te ništa. A sada, redi da se vraćaš u daljinu. Reci mi, kako se zoveš? Ja sam Grigorije iz sela Hajduk. Seja Čeja. Vladimire, ti tvoje duhovitosti bi mogao da zadržiš za sebe. No, zar samo Grigorije? Ja se zovem Grigorije Peciko za Hajduk. Dobro, Grigorije, a šta ti znači ono Hajduk? To mi je deo prezime. Dobro, ako ti je tako, neka ti bude. Za raspored, što pre da prepišeš, za nas se neko snađi, vam sutra sve je normalno. Nije prvi put da me osmo pije da čekam u ovakvom neredu. Čime ćete danas dopraviti ovaj rusvaj? Došao je novi učenik, Hajduk. Onda se neko opet ne smalo žali sa mnom. Hajduk! Tako se preziva, došao je sa selo, baš malo. Svi ostali sedite, da taj Hajduk ostane da stoji. Hajduk veliš? Peciko za Hajduk, Grigorije. Grigorije? E, tako se zvao moj deda. Nego mi će se takva imena više ne digamoš ni deci. Ja sam ime dobio po dedu. Ako, Grigori, ako. Nego koji si ti ocenio iz fizike iz stare škole? Četvor. Ako, Grigori, nego mi ćemo danas od danas raditi nešto novo. Hej, zašto ne pišeš? Ako si viza vidi za glavicu, ne moraš da piše sve što je na tabli. Grigori, kod mene nema spavanja. Sve što ja napišem na tabli moraju da napišu i učenici. Ako mene ne mrzi, ne smije ni tebe, jasno? Mi smo to već radili. Onda da te proverim, Grigorije. Vidjet ćemo se nas dvojica lijepo slaviti. Združuj si peticu, srećan početak. Hvala. Tišina! Strašno se, ne bori se ti uz dobu, da nikada neće boraviti. Na času srpskog jezika srpkinja je skoro pola časa posvetila ispitivanju, kako reče malo preznanje. Taka je ocenom nikako nije dala. Druge koje je ispitivala, a ispitivala je čitav čas, ocenjivala je. Delila je kečeve šakom i kapom, ali i petice. Sanja je dobila peticu, iako je dva puta pogrešila. Zato su drugi dobijali jedinice. Stara slava, i to sam upamtio. Živamo, zapavljamo. Ne želim, nikad nisam pušio. Isu žena, ajde, zapavljamo. Rekao sam ti da ne pušim. Ok, onda ostavljam popućom u poziciji. Ti stanuš u mojoj zgradi, ja sam na drugom, a Sanja na prvom zgradu. Juzo, piđi, ona je moja, jasno? Nekijedi se, ospravo ti kaže, ne posle bude te nisam pušio. Upravo, sorry, jer si me izglasio se. Imaš ništa da mi kažeš i tebi se. Čekaj, nisam još završio. Ej, ti, ne dravi me više. Ne zanima me Sanja ni jedna od drugih dolica. Ostavi me na drugu. Prvi dan u školi, Grigorije. Prvi dan je lepo četak. Kasno na čas. I to ni manje ni više na moj čas. Ja volim da igram košarku. Zaigrao sam. Mislim da se to više neće ponoviti. Peciko, ti si neosporno dobro vaspitano djete. To ne znači da ti pratim za kaštini na čak. Što život ti će tiče, on je već navikao na neopretan. Na mesec košarkaš. A ti, Vesna, što si ti radila? Vesna je kasnila zbog mene, čuvala mi je košulju sad dok smo igrali košulju. Pa da mi si pravi hajku. Sedite, da, koji je na času? Svi su na času, imamo i na ovom učinu. Peciko za, hajde u Grigorije, ti ne umeš da govoriš. E, onda ćeš imati prilike da to svoje umeće u potrebešu staviti. Piši. Piši. Nastavnik je gotov je. Ko tu priča? Ko vam zvoli da govorite bez pitanja? Ja sam završio, mi se neći da li je dobro. Vidi, i dobro, i brzo. Zanimljivo, ako bi se skori niste govorili nakon su stradili zakon na tabu, za ne? Jesi, ali sam sad malo zbunio i uplašio. Uplašio? Šta ima da se plašiš? Si kao bebic ili muškarac? Neću ovaj da nos da te odblize. Nastavnik je bolio, znači ovo nije jasno. Za tebi, vesnica dušo, nešto može da bude nejasno. Hajde, piti, pa da razlijem. A ti, maš na mesto i da se naučiš lepo ponašanje. U selu mi je najbolji drug bio Toma, sin školskog poslužitelja. Sa njim sam se družio kad znam za sebe. Kad sam odlazio, Toma je trčao za vodu sve do spretnice, a ja sam plakao. I sada mi se plače kada pomislim na Tomu. Kad sam već mislio da me je zaboravio, dobio sam njegovo pismo. Peciko, za kako čitaš? Ništa.
pećete za ti lažni, donesite ova. Nemam šta da vam donesem. Dečko, daj vam u tvoju. Ne da, nemate pravo da me pretrsite kao da sam ovo. Napusti čas, idi javi se direktno. Nemo ćeš objasniti svoje ponašanje. Naravno, pućeš koru, da ne misli da ću pretresati kad nisi tu. Nisam sigurna. Ne, ko je bi rekao? Sana, idi kod razrednika, reći da odmah dođe u moj kabinet. A ti, Zorane, spećak se vidi kod direktora. Ako tu ne uredite, bit ću pokazano. Direktor nije to nazvao. Ono vratili da pitamo šta ćemo sada. Sanja, Zoran, sedite na nas. Ti, Hajde, dođe ti budem, kaže da ću to raditi. Uša, skandal, za ovih 20 godina nisam doživjela ovakav bezobrazno. Hajde, da ću to raditi. Hajde, ne čude najdeže me. Nisam dozvolio drugarici s nasljednicom. To je previš, oni i dalje da se. Hajde, sedite na nas. Molim vas, ne uznemirali bi se. Obećam, bit će kažnjen sam toliko koliko je zaslužio. Još nešto, najlepše vas molim. Ukoliko ima neki problem, prvo se obratite meni. Ja probleme rešim sa Ruskim akademijom iz vaše delinske zajednice. Kolegi, da te ostavim do. To si ti rekao što te... Kada jedna ljubav je, ti vrata teška zapisa. Nikako, ovo je mira kraj. A zar se ne čini da je noć nekako sve lepše, da je sve nije i strašnije?
Sve je isto, ali drugačije. Da li je tvoj stan na lep? Pa sve zavisi od toga da li se šetaš ili žuriš. Meni se, na primjer, nikad ne žuri. A tebi? Znaš, ne ide mi se kući. Ajde da ja tebe otpratim. Važi. Znaš, pesma, meni se ne ide kući. Bila je ovo divna noć. Posljednji put u punom sastavu. Jeste da smo svi bili tu, ali kako svečane izvancane jako je da ne sluša. Pa još odozgu gomila mamica i tatica. Ja! Neka izađe Gligorije Petiko za hajdu. Gligorije! Jesi znaš? Uspet odličan, vladar je primjer. A ja sam se sve vreme brinu. I treba. Koliko si mene nasekirao odlukom ove školske godine? Drago je naša različna, ima djeteri i četiri godine naša sredstva kupe u steća, uspjeti na neuspjeti pojaz pohvaljena. Ime sve da onoga što niko od nas 36 mjesto ne može da se pohvaljena. Nastavnice, to je ovaj dvor dvortelja na lavu. Upi smo se da rešavite šta nam rade, a ja sam izabrala ovu. Ne može da želatim, da ovo svaki glasni bodi. A već vam smuka hvata, pošto će vam hajdu zagorčavati dana pretenzije. E, moj Himalaja, neću ja doći za pretenziju, život ću mi skratiti takvi kao ti. Ne brinite vi za penziju. Evo, ovo je stari Stranjan, u to vreme bit će neki glavonje u opštini. A doktorka Sanja Dragović će u to vreme da vas sleću karijerno bolite planke i buke Himalaja. Razvijek vam daće vam pojme svih nada, smo vas sve da vam posjećivati da se ikada zborite. Potka, ljubavari, ovo smo. Thank you.
članove orkestra. Članove dramske sekcije. Veliki aplauz za sve učesnike i nadam se da ćemo svi to ponovno odložiti. Hvala.